Nastavljamo na čitani program. Gospodin Marko Lopušin, naš gost ovoga jutra. Marko, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, lepo vas je videti. Hvala lepo. Veliki povratak Katarine Korše. Umalo je, nismo izgubili, trebala je da snima jednu specijalnu reklamu za jednu veliku kompaniju. Trebala je da skače u neku vodu. I tu se nešto iskomplikovalo. To kaže, Marić je prognozirao, samo kaže u bazen i tu je rešenje. Šta, isparila voda? Pa, da. Isparila voda, nećemo u detalje, ali čekamo sljedeću ponudu. I doktor Mihajlo Vukas, ovog jutra naš gost, dobro jutro, gospodine Vukas, dobrodošli. Marko, ti si stalno ovde gost, prvo doktor. Koliko, gde su srca? Evo ih. Srce na dlanu. Doktore, koliko ste vi srca ljudski držali rukama? Ko to broji i kad bi mogao da broji i zašto bi brojao? Bolje da ste me pitali koliko ste ljudi sreli posle tih operacija na ulici ili vas pozdravili. Živih. Živih, naravno. E, to vas pitam. Jer to je jedina ocena koja nešto vredi i nešto znači. A lepo je, recimo, kad idete sa suprugom kroz Göteborg i zaustavi vas jedna grupica mladih ljudi, evo, godina otprilike kao gospođica, i stane jedan ispred vas i kaže: dobar dan, profesore. Vi ste mi spasili. Ja gledam, ne sećam te se. Pa ne možda sećate, kaže, ja sam bio u Liki. Joj. Molim, ima ipak vaš potpis. Molim. On otkrio majicu. Moj potpis. Znači, beba je došla plava. Bio je kao beba, je donet i operisao sam ga. On je izrastao, postao čovek. Zaustavljeno na ulici. Čekaj, ti si njemu kao bebi operisao srce? Da. Da bi mogao da ga, evo, tog dana sretnem tako na ulici, da se smeju svi redom. I meni prijatno. I ja s njima se smejem, je li tako? Doktor, od kada ste vi u Švedskoj? 68. 68. Mene, da se razumemo ovako, ja nisam otišao grlom u jagode. Ti si u Beogradu završio fakultet. Ja sam bio na institutu za majku i dete. Pa sam ja onda, profesor Čupić, u ono vreme načelnik i čovek koji je otvorio institut za majku i dete, Duško Bajec, docent koji je otvorio hirurgiju, dečju hirurgiju, pa me poslali na pečen zanat, tako je rečeno, na Podavalska sela, Zuce, Beli potok, Pinosava, da 5 godina tamo radim, da naučim da razlikujem odrasle i decu, ali da moram da vodim brigu i jednim i drugima. Prošlo je 5 godina i onda su me poslali u... Prvo trebalo da podem za Mayo, trebalo da se čeka 2,5-3 godine. Umeđu vremenu se pojavila šansa da stignemo, da odem u Švedsku. A treba je klinika Mayo, to najčuvenije u Americi. Da, ali nisam otišao tamo, nego naišla ova kombinacija za odmah da mogu da pređem na torakalnu hirurgiju u Göteborgu i tako sam i otišao. Ali, doktore, evo, kad je izbio rat, došao si, evo, knjiga je dobila nagradu. Da se dogovorimo. Ništa specijalno nisam ni učinio, ni uradio, nego ono što je bila moja obaveza u tom momentu. A došao si iz Švedske da budeš ratni hirurg kad se zaratio u Jugoslaviji? Ja sam se u tom momentu, kada se nalazio na terasi u Reževićima, na kuću imamo neku staru, počelo je da grmi, a gore nebo čisto, plavo. Moja supruga pored mene me gleda, šta je ovo? Topovi. Rat. Pa šta ćemo? Ja znam šta ću, a ti isto znaš gde ti je mesto. Njen brat pored nas, kaže, ste vi šašavi, imate 4 dece, šta vam je? Rekao, imamo mi 4 dece, a koliko roditelja otišlo tamo, i njihova deca treba da ju da vrate, da im se dečuje, odnosno roditelj vrati, očevi. I jednostavno tako sam otišao. Jer celo selo je prazno, sve u Primorju je bilo prazno, bataljon je kompletan obezbeđen i spremljen, a nisu imali ni jednog jedinog hirurga. Rat je izbio, ali nisu imali hirurga? Ni jednog hirurga u tom momentu nije bilo za 5000 boraca. A šta si operisao tada? Šta moralo? Niko te nije pitao šta ćeš. A gde je bila ta... Ne, da se razumemo, ja sam bio na liniji. Čekaj, to je poljska bolnica, kao u partizanima, kao... Ja sam oficir, sanitetski oficir iz Soša. To znaš šta je Soš, jel?
Prema tome, moja je obaveza i zakletva bila da učinim ono sve što treba za ljude koje su ranjeni. Mogao si mirno se vratiš u Švedsku, kakvi ratovi, nekovi ratovi nek se ubijaju. Da, ali sam trebao se vratim onda nazad u tu istu zemlju odakle sam pobegao. Pa kako bi to bio način da dođem i da sretnem te ljude koje sam ostavio, a ja povukao rep ispod nogu i pobegao. Kome to? Treba se tim ljudima da živiš kasnije. Evo sad je lepo. Sretnu me, vide me preko ulice, pa viču, doco, je li to lepo? Je li to prijatno? Jeste. Nijednog nisam izgubio ranjenika, nijednog. I nijedan mi nije ostao boganj. Je li dosta? Čekaj, niko nije izgubio ni nogu, ni ruku, čoveče, ni život. Gospodine Mariću, ponavljam, nisam nijednog ranjenika izgubio i nijedan mi nije ostao boganj. Je li to dovoljno? Ste vi imali uslove tamo da obavljate te operacije o kojima govorite? Imao sam bluzu, imao sam pantalone i 20 džepova. Sve što je trebalo, bilo je u tim džepovima. Lekovi, instrumenti. A ako je trebalo malo više, bili su pored mene momci, koji su bili zmajevi. Činili su sve što sam, ja migom, oni trkom. Mi smo bili toliko zajedno stopljeni da je vod u momentu kada se ispod Srđa našlo jedan mrtav i dva ranjena čoveka. Na 25 metara od krsta, ne znam da li to znate kako je bilo tamo. Na 25 metara ispod krsta seli smo u četvorku, onaj kamion, pod znakom navoda kamion, otišli gore, pokupili ljude i vratili se nazad. Je li to razlog da ljudi ti veruju, da te poštuju i da postaneš njihov deo? Jeste. Uvek bilo ono što se desi u ratu i u momentima kad je... Sada kad šetaš crnogorskim primorjem, zaustavljaju te ljudi koji si operisao, kojima si... Ne mora da bude, no koji su bili, brate, u bataljonu, koji su bili tu sa nama, koji su znali da možemo i se baš da i meni desi, ali nije se desilo, hvala Bogu. Slušaj, šta hoću da očekujem bolje i prijatnije od tih boraca, osim da kad smo se vratili sa Srđa, onda mi je komandant sektora... To je bila operacija Dubrovnik na početku rata. Jes, to je jedan deo, prvi deo moj... Ali išao si i u Republiku Srpsku da pomožeš? Ne, nisam išao u Republiku Srpsku, nego sam išao... Tad još nije bila takozvana Republika Srpska, nego je bilo samo ratni deo u kome je... kome su Srbi držali ispod Goražda. I bio sam u momentu kada se prilazilo Goraždu, kada se ulazilo do Goražda, zapravo ušlo u Goražde, jer smo bili na onih 500, kad beše ono 500 kvadrata u bolnici, što je ostalo jedino, gde nismo smeli ni da uđu, zato što je tamo među lekarima bilo jedno 30 onih kojima nije tu mesto. Zato nismo ni mogli da uđemo, ni ti pušteno je sve tako, vratilo se nazad. Ali imao sam sreću da budem u momentu kad sam trebao, na mestu i u vremenu. I da sam svoj deo duga odužio. Evo, ova knjiga Sudbina istine, 91. To je prva je za Dubrovačko ratište. Ovo je Dubrovačko ratište, a ovo je rat u Bosni. Jeste. Ali da se razumemo, viđen iznutra lekara, ja nisam ni vojnik, oficir aktivni za borbu, nego samo da odradim svoj deo posla. A nisam ni političar, hvala Bogu, nikad bio i neka Bog podrži. A kako je moguće da ste bili jedini hirurg? Gde su bili ostali? Zašto niko nije bio tu sa vama? Nemoguće da ste samo vi to mogli. Praktično, tvoje letovanje se pretvorilo u rat. Ti si došao iz Švedske da letuješ. Ja sam poreklom odande. Moj čukun deda je tamo. Moje poreklo je vrlo čudno. Mi smo počeli iz Kosova, ili sa Kosova. Pa je ona selidbe kad su bile, stiglo se pod Beograd, pa odatle preko Drine. Pa preko Drine, kad se prešlo, jedni su sa Majevice pobegli dole, ali spustili se dole
prema Primorju. I tamo je zapravo moj jedan deo moje porodice, moje familije, na tromeđi, zapisan kao ljudi koji su tamo živjeli, zapis ima u biljardi, a druga jedna grupica, mala grupica, je prebacila se do Dubice i kod Dubice prešlo UNU da bi se tamo našlo u Dubici, ali Hrvatskoj. I tu je moj direktno prvo, najbliže dedinstvo, kako ja to zovem. I o tome sam napisao, to je selitbi kompletno te naše tegobe i survavanje, gubljenje života i stvaranje novog, kažem, od Kosova pa do Titove Jugoslavije. Napisao sam u toj novoj knjizi, pod naslovom Uroš, 4-5 poglavlja, da bi se znalo ko je ko i šta je šta. To je porodična saga čita. Nazovi tako, ali to je mnogo šire. Kad se vrati u Švedsku iz ovih ratova, jeste pitali kolege kako je, ko ratuje? Svi su znali da idem, naravno da su znali i njihov sepo. Nikom nikad nije pravio problem. To je njihova tajna služba? Jeste. I sve, i policija javna i tajna, svi su znali. Jer sam ja normalno išao, ali nikad nisam išao da bi bio protiv bilo koje države ili čega, nego sam bio lekar koji je bio za sve i svakoga. Kakva je bila švedska propaganda u vreme ovih tragičnih ratova 90-ih? Nije je bilo uopšte. Ni pozitivne, ni negativne. Oni nisu, kao što je zapadna propaganda, satanizovali Srbe. Oni se držali neutralno. Totalno muk. Je se pisalo o ratovima, o Srbima, o Miloševiću? Ne. Pomalo, ponegde procuri, poneka reč, ali to je sve bilo. Ništa više. Pisao se o Arkanu da je bio u Švedskoj, samo o Arkanu. Da se dogovorimo da li su znali. Pa kako ne bi znali kad su mi omogućili da kompletan ogroman kontejner napunim sa svim mogućim potrebama za bolnice u Beogradu, klinički centar u Beogradu, u Nišu, u Banja Luci. Oni su dozvoljavali humanitarnu pomoć? Ne dozvoljavali, nego su mi omogućili, dobacili, doneli, uneli, napunili kontajner. I prošao sam kompletno, ceo put, preko Poljske do Beograda, nikome nije nigde ni... Zaustavio. Ne samo zaustavio. Iako su bile sankcije... Nije ni podigao jedan krajičak od one celade da vidi šta je unutra. Dovoljno je bilo to što je pisalo u sprovodnici koju je i policija švedska napisala. I carina udarila pečat, udarila onaj, kako se plomba zove, tako? Plomba. Plomba su stavili i to je bilo dovoljno. I niko nije to... Velika masonska loža švedska je na apel doktora Vukasa da banjalučkim bebama se dostavi kiseonik. Zamolila doktora i njegovu gospođu Mirjanu, koja je inače bila evropski prvak u gimnastici sajedno sa Miroslavom Cerarom, dozvolila, zamolila... A doktore, ti si bio lekar te reprezentacije. Tako si suprugu upoznao. Zamolila da doktor Vukas postane član Bratstva slobodnih zidara Švedske, a onda su Šveđani obezbedili kiseonik i obezbedili sve dozvoli i papire da taj kiseonik ide u Banja Luka. A ne samo kiseonik, nego sve što je ostalo. Tad je bio veliki strah, mediji su javljali da li će bebe da umru bez kiseonika, da je to humanitarna katastrofa i onda je stigao kiseonik iz Švedske. Ja sam to čuo. Ti si čuo na televiziji? Sa suprugom u fotelji ispred televizora u Göteborgu. I onda sam potegao končiće gdje god sam imao, sve do predsjednika države. Svi su mi odgovorili, jednostavno, čak i generalštab. Imamo u bolnicu, dve gotove, ne možemo da damo. Jednostavno ne možemo. Državna politika je takva. Jesu sankcije bile ovdje? Jesu, blokada. Ali šapnuli su ima ko može. I taj ko može, taj mi se javio. Ko je to? Ja sam postao slobodni zidar zbog njih. Čekaj, ti nisi bio ranije mason? Nisam ni znao da postoji.
Nisi ni znao šta je masonerija? Nisam ni čuo za to. Ali da postoji neka organizacija koja može, kad ne može ni vlada, ni generalštab, ni država... Niko mi nije ništa pričao ni pre, ni posle. Jednostavno su mi kolega s kojim sam ja radio, on je ortoped, ja sam opšti... Čekaj, ti nisi ni znao da je mason? Otkuda znam? Jednostavno pozvao me i rekao, Mišo, mi znamo da ti tražiš, ali možemo da ima... Mi imamo način kako će... Ima način, ima ko može... Tamo gde se ne može. I moglo je. I tad si ti ušao u masonsku ložu? Ja sam za 24 sata primljen u masonsku ložu. Jesi učestvovao još nekim masonskim akcijama? Nisam razumio pitanje. Diskrecija ne dozvoljava da masoni... Diskrecija je zagarantovana. Da. Ono što vi znate o masonima... Da li mi uopšte nešto znamo ovdje u Srbiji? Ja vam dajem reč. Da sve ono što sam u... Ne sve, ali 95% onoga što sam čuo u Srbiji o masonima nema blage veze. Kod nas misle da su masoni nešto protiv srpskog naroda. Da oni rade tajne akcije. Moram te prekinuti. Zar nije dosta što ovo što sam rekao, da je za 24 sata su me primili, za sljedećih 5 dana napunili kontejner i donali. I da me niko ni na jednoj granici nije zaustavio. Jel treba komentar? Jesu oni bili protiv Srbije? Jesam ja Srbin? Ja sam jedini, bukvalno jedini stranac i još Srbin. I još u vreme kada smo po svim sankcijama bili primljen u masonsku maksimalnu ložu za naučno-istraživačke radove. Za 250 godina postojanja prvi i jedini koji je tamo primljen. Srbin. I ko može da kaže onda da je... Da je to nešto protiv Srba. Ali još da se razumemo nešto drugo. Patron masonske lože u Švedskoj je kralj. Masu ljudi koji su naši članovi. Pitali su me i kad sam otišao, pre nego sam otišao i kad sam se vratio, da izađem ispred njih i da kažem šta je bilo, gde sam bio. Govorio sam istinu. Pitali su me čak, pošto mi ne možemo u ložama da razgovaramo o politici ili bilo čemu uopšte. To je tabu. Postoji jedna asocijacija koja je akademski klub, gde se polovina članova iz lože, odnosno polovina tog akademskog kluba je iz Slobodnih zidara, a druga polovina otvorena. Tu se sve može da izađe, kaže i ispriča. E, tu su me lepo uzeli i kaže, Mišo, sad je red da ti ispričaš. Pa su jedan put doveli čak i oficira koji je bio, švedski oficir koji je bio u Bosni. I on je držao 25 minuta priču. Ja sad govorim doslovce priču. Mene su namerno pozvali da budem tu prisutan. Dupke puna soba, stajali su. Da čuju kako ću ja da reagujem. Kad se završilo, ja sam ga pitao, molim te, zašto si ti ovako govorio? Jeste na pamet naučio ili si mogao si slobodno da otvoriš ovu knjižicu koju su ti dali? To o čemu ti pričaš. To je ono što ti moraš da kažeš. To je ta propaganda tog doba bila? Ne. On nije znao ništa više. On stvarno nije znao ništa više. I da je hteo, nije mogao reći. Ama bukvalno ništa. I on pričao je ono što je on zna. I kad sam ja postavio samo 2-3 pitanja o tome, na 15 km od tog mesta gde su oni bili stacionirani, znali koje je to mesto i koga je bilo i šta je bilo? Nije znao. Šta treba još da pričam dalje? On je rekao, ja dalje od toga ne mogu da kažem jer ne znam. Marko, vi ste dali recenziju dela Sudbina istine i rekli ste da je ovo epopeja ljudskosti ispisana preciznom rukom i glavom Mihajla Vukasa. U tome leže umetnička snaga romana Sudbina istine. Svi oni koji su zainteresovani pročitaju upravo onu istinu koju mi stalno govorimo, ali iz jednog ugla ljudi koji su, stalno govorimo, mađioničari, oni koji uspevaju da pomere granice nemogućeg svaki put kada neko preživi i kada sada na ulici mu kaže dobar dan. Gospodin Vukas je oličenje duhovnosti srpskog naroda i uopšte duhovnosti naše civilizacije. Evo, recimo, ova knjiga je život
sa naukom i verom. Pre nekoliko nedelja kada je u Banja Luci obeležavana godišnjica stradanja beba, bebe su nažalost umrle jer velike sile nisu dozvolile da kiseoni koji su Šveđani poslali uz pomoć doktora Vukasa stignu u Banja Luku. Mi smo bili u Banja Luci gde je doktor postao akademik Republike Srpske i slučajno si htela da tog dana bude obeležavanje i doktor je iskreno zaplakao i izvinuo se majkama stradalih beba što nije svoj humanitarni posao uspeo da dovede do kraja i da spase beba. Ali... I ta njegova iskrenost je opčinila celu Banja Luke. Svi mediji sutra su pisali i govorili samo o Mihajlu Vukasu iz Geteborga koji je došao da se izvini majkama koje su izgubile svoju decu. I to je snaga koju doktor Vukas prenosi u svoje knjige i njegove knjige nisu samo priča o svojoj porodici i priča o stradanju srpskog naroda, nego u tom delu nauka i život je zapravo filozofija opstanka civilizacije, razmišljanje o Bogu, razmišljanje o prirodi, razmišljanje o nauci, razmišljanje o čoveku. A za našu radoznalost, novinarsku posebno, do kraja godine bi trebala da izađe i knjiga o slobodnim zidarima u Švedskoj i razmišljanje o masonima u svetu. Treba da izađe 10 novih knjiga. Ispisano, sve su u štampi već. Da. Ispisano čoveku koji, i kad sam ga zamolio da u vašoj emisiji dođe u Odori starešine velike lože Švedske, rekao, to nama nije dozvoljeno, to je princip diskrecije, odora se nosi samo u hramovima. Kod nas je diskrecija zagarantovana. Ali, Marko... Čujte, da tu moram da uđem unutra. Svako od nas ima porodicu. Postoje stvari koje se iz porodice ne iznose. Nećeš, jednostavno moraš da poštuješ svoju porodicu, da čuvaš. A slobodno zidarstvo je porodica. Isto to što mi u pravoslavlju doživljavamo kao porodicu, isto to doživljavam i u slobodno zidarstvu. Sve što mi je hrišćanstvo, kad kažem hrišćanstvo, za mene je to pravoslavlje, svetosavlje, ali se nalazim 50 godina u svetu gde se prvo kaže hrišćanstvo, mora, jer hrišćanstvo namerno se ne želi da se deli, pogotovo u Švedskoj, odnosno Skandinaviji. Znate, tamo je jedna religija, na zapadu je druga. Ja sam za tih 50 godina naučio da svi ljudi, svih vera, svih boja kože moraju, osjećaju isti bol kad ih zaboli. I svi kažu prvo majko, o majko pomozi, pa onda dođe Bože pomozi, pa onda, doktore, šta možeš? Evo, Marko, za kraj, ti si čest gost ove emisije. Šta je novo kod tebe? Dobio si neku nagradu? Film, odnosno serija gde si ti sarađivao je sada nominovana, odnosno prijavljena za Oscara, za dokumentarni film. Šta se dešava kod tebe? Pa prvo je Teslina naučna fondacija iz Filadelfije i predsednik Nikola Lončar, inače Zemunac, koji živi i radi u Americi, meni dodelio srebrnu medalju Nikole Tesle za svoj doprinos širenju ideje i podržici i razvoju lika i dela najvećeg srpskog genija i naravno i za svoj moj doprinos informisanju srpske javnosti o našem rasejanju i Srbima, posebno Srbima u Americi. I pre 6 godina Nikola Lončar je došao na ideju da se napravi jedan projekat koji je dobio naslov Tesla narod, koji ima više segmenata. Jedno je dokumentarni film o Srbima koji su stvarali Ameriku. Drugo je... To su najuspešniji Srbi u Ameriku. Najuspešniji. Drugo je da se napravi sajt, odnosno čitav program pretraživanja 1000 najznamenitijih, najpoznatijih Srba u svetu i u Sjedinjenim Američkim Državama. Na kraju posebno da se traga za dokumentima Nikole Tesle koje je FBI ukrao i sakrio. To je stric Donalda Trumpa. Jeste. I sad Nikola Lončar i njegova fondacija posebno tragaju za time. Četvrto, da se saznanje o Nikoli Tesli uvrste u srednje škole u Sjedinjenim Američkim Državama, u osnovnim školama, u nekim mestima. Je to već učinjeno jer Tesla ima svoja 3 grada. Ima 20 gradova u kojima se neguje njegov lik i delo i ima u svetu 23 spomenika.
Tako da sam ja učestvovao u tom i bio sam jedno vreme predsednik Tesine naučne fondacije za Srbiju. A onda je naučna fondacija angažovala režisera iz Niša, Željka Mirkovića. On je napravio onaj fantastičan film o susretu Zoltana Danija s američkim pilotom koga je oborio u nevidljivo. I radio sam po vašem scenariju. I radio sam ja scenario gospodinu Željku. On je po tom scenariju, po tragovima koje sam ja njemu upisao, otišao u Ameriku, radio je, mislim, 3 godine. Posjetio je sve najvažnije i najglavnije Srbe, pričao o njima. I što je najvažnije, on je kroz priču o Nikoli Tesli predstavio našu zajednicu o kojoj je Barack Obama govorio da smo mi stvarali Ameriku. I to je sada nominovano. To je sada nominovano kao dokumentarni film. I onda ja porodici kažem, od sad me zovite Oskar. Molim, lepo imaćemo vas. Hvala puno. Doćeš da nastavimo ovaj razgovor. Hvala, doktore, puno. Hvala najveće.